Da li je greh odnos u braku tokom posta? Sveta tajna braka je velika svetinja, neuporedivo i po 100 puta veća od posta. Post je sredstvo, a ne cilj. A sveta tajna braka je prva i najstarija sveta tajna među svih 7 svetih tajni, u kome Gospod spaja i govori: ostavit će čovek oca svoga i mater svoju i bit će dvoje jedno telo. A Hristos u Evanđelju dopunjuje: ono što je Bog sastavio čovek da ne rastavlja. Nema niko da se meša, pravo da se meša u bračne postelje ničije. Prema tome, pravi hrišćani imaju to osjećanje u sebi bez zapovesti, bez pretnji, da kada se pripremaju za sveto pričašće nekoliko dana, osobito recimo čiste nedelje, strasne sedmice, i uvek pred sveto pričašće se uzdrže, na nekoliko dana rekoh, po dogovoru, a onda nastavljaju da žive normalan život. Šire ovome smo snimili na YouTube kanalu Otac Ljubo Vidovdan emisiju koja nosi naslov Da li je odnos u braku blud tokom posta? Nije. Pogledajte i molim vas da biste imali jasnu predstavu o ovome. Neka je srećan nastavak posta. Čuvajte svoj brak od posta. Amin.